Grizi ga, majku. Hvatam, ajde. Mrdaj slobodno. Okej, koliko hoćeš da ti treba? Koji ima zbirku priča objavljenu kod nas. Zbirka priča se zove Grotlo. Ali pre toga imamo neke opšte stvari. Tardis je počeo se radom 2007. godine sa ciljem da popuni prazninu na dotadašnjem ponudi izdavačkih kuća. 10 godina pre toga recimo da izdavanje romana naučne fantastike u prevodu se moglo smatrati incidentom i svaki put kad bi se pojavio nekakav naučno-fantastični roman, to bi se znalo, videlo i saznalo relativno brzo pročulo i svi bi zato znali oni koji interesuje. Nešto od toga se moglo pročitati u Emitoru, koji je fanzin udruženja ljubitelja fantastike Lazar Kovačić iz Beograda. I sa tim je sada okinuta jedna inicijalna kapisla koja je ubrzo posle toga dovela da objavimo jedan roman, mozaik roman, jednog pokojnog pisca Ljube, koji je Ljube Damjanovića, Malteški šišmiš. To je da pored tih autora koji su i poznati od ranije bili, pokrenuli smo ediciju Novi horizonti, koja je ciljno posvećena objavljivanju pisaca koji nemaju svoju knjigu prethodno i koji nisu poznati široj javnosti, ni jezik. Oni drugi. Legende promočili, tako je. Najgore tako. Pored knjiga zbirki priča pojedinačnih autora, pripremamo uskoro jednu veliku antologiju priča domaćih autora fantastike. To treba da bude knjižurima koje ćete moći ubiti vola, od nekih, ne znam, 900 strana ogromnog formata, tvrdih korica s ilustracijama, držba. Nego da prepustim ovo čudo da nam kažeš kako si ti to doživeo. Pa, moram malo ti ispravim. Znači, priča Kota 905 i priča Grotlo, koja se nalazi u ovoj knjizi, se prvi put pojavila na sajtu Astronomskog magazina. Je objavljeno na tom sajtu i u jednom trenutku sam pitao čoveka koji je tu glavni da li bih hteo da objavi neke moje SF priče. I onda je Zorkić? Da, Aleksandar Saša Zorkić, Novosađanin. Znači, ono što je prvo objavljeno, ja mislim da je Grotlo prvo objavljeno. Što se tiče Kote, Kotu sam mu ponudio, pa se on nećekao malo zato što, šta ja znam, čovjek je osjetljiv na, on je smatrao tu ima malo nacionalizma i tako dalje. Radi se o ratnom SF hororu koji se dešava. I bio sam stvarno iznenađen kad je žena meni odmah rekla da, ovo je zanimljivo, ovo bi mogli da objavim. Ja sam mislio, ipak je ovo Srbija, znaš, pa onda takve stvari se ne dešavaju kod nas da neko u startu prihvati nešto i da sve bude onako kao bajka, znaš. Najviše me iznenadilo, i to nisam poverujem, ja sam mislio da treba ja da uložim novac. Pošto je tako, što se smeješ kod nas, znaš da svi traži pare. Ono se čak uvredilo kada sam ja više puta nju pitao ja treba da uložim da bi se to štampalo. Da, pored ovog kapitalnog dela Zorana Živkovića, ja mislim da bi ovo bilo drugo kapitalno delo srpske naučne fantastike. Znači, to objavljuje Tardis. Znači, knjiga koja ima oko 900 strana, koja ima 35 zastupljenih domaćih autora, stvarno nešto kapitalno vrhova. Priča, znači i ova knjiga je ona zbirka priča. I tako, hoće nešto me pitaš? Pa, slobodno zadrži da ne znam. Pa konkretno,
ajde da kažem, tvoja i Novi horizonti, gde se objavljaju knjige autora koji nisu do sada imali knjigu naučne fantastike ili već nikakvu knjigu četvrga. Da. I tu su pretežno 7 knjiga, imao tih 7 bez romana, 5 zbirke priča. Potom neće ići u Novim horizontima, pošto si već objavljen, ići će najvjerovatnije u Crnu edicu Darisu. Crnu ediciju. Crnu ediciju, dakle, što se uklapa, jel te, malo i... Svi mene trpaju taj neki mračni, stalno mračni, pazi. Kako si da lakše se vidi. Da.